Imam ja žek, ono da nisam poneo. Obe na trakcije, ja ću kupiti. Žeka, stip se, znam da on da za par, za novo. Ajde, sudija, da idemo kapacitet pluća. Nema nam ovoga. Čekasnije je. Koji? Ko je zakasnio? Ima najveću. Zapio si. Su plavo bele, ne bele. Sada je ovdje jedan S. Mihajlović. Sada je jedan Mihajlović. Siniša. Ja ne govorim moje, iako ima moje, kažem ko je najbolji. Milijas, ne da su ovo je pozicija za Sinišu Mihajlovića. Nije, ovo je za višnjaka. Ovo je za bojicu. I dešnjak i levo. Stiže Čobi jedno. Čobi, požuri, sad će go. Ako ne da go, ako da go, letiš s tribina. Ne možemo da go, samo kad je ovo na tribinama. Ne znam, sad Čobi je naš Čobi. Pa ne, bi mu bio prvi. Ne, dade. 1-0. Za Đura Pandura. Evo, vraća se vođa navijača, ček da ga snimam. Kad bi ga Kao što prekreće imigrača?
Šta preključeš? Preključeš. A preključeš, ali preključeš. Ako je mali futbal, onda je to ovo šesterac, a ne šestnaestica. Ja sam van, pogodim opet skrivi, ja preključeš gaće. Znaš, kad možeš daš gol tako u van šest. Jeli? Šutneš i lopta okrzne nekog drugog. Čućeš, kad budi na Realu. Šta si to, Nikola Stanić? A i što se zove? Mali napravi ovdje, vidi ko je sedmica. Evo ga ovaj ovdje. Koga ćeš ti reći? Reći mi da se razvijem ko stati iz inkluzi, gdje ti snadim. I uzeš loptu. E, moji smotoslovi. Ovamo, trojice. Nije ti to, trojko. Ega. Bravo, nema veze. Pa pogodi. Priđi, odigraj, sad centar.
Centar ti je ovamo na sredini, Čović. Hoćemo Čobija, ajde. Prvo da izađe napolje, pa tek onda. Tiga, ajde, ajde, neka, neka ne kloži, samo tiga. Ovamo sedmica. Tako. Iga, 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 iga. Korto se! Korto! Korto! Ne znam, šta mislim, maler. Sad pusti nogu da odmaram ovdje. Pato, kurja, halo, be! Daj, kuki, crveni, daj! Daj mu roze, be! I raketla. Prednost, prednost, igraj. Tamo na drugu stranu. Dribla je. Šut odmah. Šta je dupli pas? A, tango. Bravo, dečko. Hajde, čo su savjet jedan. Napravi višak. Go, dajte sad, ajde. Ubac! Opa! I šut! Šut! Nema veze, bar je probao. Ovo je raširio ko vraba se gibu. Ne pušta me! A to ti je završeno još uče, nije to trenutno. Bravo, dečače, ajde. Beže Đurić iz ofsajda. Bravo, driblaj. Nije. E, pa igraju i oni fudbal. Driblaj, znači, idi.
Stani na loptu. Bravo, bre. Bravo. Sad je Bogovin centar šut. Nije očekivo centar šut. Što kaže Radovan Trići, nisam očekivo. Prednost. Prednost. Lopeni ga tu. Treba smirati 0-0 tačan rezultat. Da Krkoš igra fudbal. Ja, Soko, sve za Krkoša mi se inače. A pazi kako se ti. Ajme. Sad se čuka. Evo, evo. Spada ko sigura, što da je. Ja godinama navaju šta im da daju gol. E, se počeo žuga da sudimo. Все, что нужно, ну, затягнуто, брат. Браво, гачо, хай, додай на хром, я на средину ову. Браво! Ова, мой, ты гажулы, на другой стороне строго. Опа! Dobro je htio. Pa dobro, nije mu je htio, ali nije jeo pasulja pa nije dobacio. Čiva ima? Čiva ima? Kasi ga, brate, brži si. Tako, evo što da kada. Ovam, ovam skroz. Alo, sudi. Pred. Ovaj kapitan ima žuti. A jedno ti jedno moro ko ruke. Za žuta kata. Idi s noću. Daj kapitenu tu. Idi sam daj taj gol, nema to ko da da. Daj daj gol, bre, puti to sve. Drama, Buran, drama, što kaže na filmu. Ovo je mali ide odlično.
Trojka. Ovaj, Stana. Mokra gore vode. Jel taj vlad? Kod ko ti znaš Mokra gore vode? Gde? Mokra gore vode. A gde si vidio? Facebooku. A, sine! Ajde, izađi napred, ajde, izađi napred! Izađi mala, izađi mala. Povrate, povrate! Ajde, idemo! Ajde, idemo! Idemo, pa spade! Kada sam se rekao, do duše već sam snimio da ti mi... Je to peta nego štikla. Pa predno sudio. Sam da je sudija cigla bude barata na slavi pa vežba. Dvojke i trojke. Pa nije pre... Pa ne mogu da dalje. Pa dvojke i trojke. Ne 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 Idi daj taj gol tamo, nije igra gola. Daj mu vremena da dosluži, kako se tako gluti. 3 sekunde ima pravo da sačeš. Pa da li ćeš biti tebi, tako da je. Mnogo ste glupi. Pogodi mrežu. Ajde Đuric, da ovo ima 2 metra. Može s penala, a ovdje je nizak. Ovo je za Đuric. Ajde još jedan. Pa šuti ka golu, bok te. Nema jedan igrača. Sad si ga zbunio, nisko bilo. Evo sam šutio. Tu jeber ti kuba! Treba našo kode, treba našo. Oni se cimaju, imaju čistu. I tako se njihovo. Koji ćete, svi znaju koji će kući. Pravo čak. Bravo, stana, bravo, stana. Pa nemoj driblati sebe, joj. Dobro, sako što ti moraš? Zezam se, šta je to? Hajko, komentar se ne mora slušati, jene ti... Stepen sa tamo pa idi. Izađi, vidi! Vidi što treba da bude! Bravo sam već. Ajde, daži ga! Ajde, daži ga! Ko reče, pusti mu, bija je u pravu. Ajde, Žule. Neću ga da šutira na treninu. Šuta, Janko! Nema, tamo! Puštaju vas, vi ne možete ništa. Ima još 21 minut, bit će ovdje. Okreni se, okreni se, ajmo još, ej! Pitanje je da li je ovdje što je? Kad si? Kad si? Kad si? Pustaj mu po zemlji.
Ti gledaj, on diše. Ajde, pomoći. Ajde, pomoći. Čimaj! Primi loptu pa ja koju ne vidi. Bravo, Žule, Zeri, ajde. Ajde, dajte auto, go, bre. Vidim da mi nema. Ajde, ječke, ajde. Ljuka! Mogu si stati zidu? Ajde, jebe. Ide me Žuka gori. Sudi i požuri, požuri. Pa ovaj će se ne svesti koliko driblo. Ko je igrao tamo? To se treba da snimam. Moramo vratiti se ovaj jedno. I koliko je bilo? 6-2. Nemoj čekati. Ne suđi. A što bi ja to učao da ti da napraviš? Pa nemoj kraći više tako igrati čovjek. Nemoj više nikako igrati. Nikako više. Tamo. Idi sam! Daj ga! Dobro znam, sad idem koliko. Spustim, nema je bilo 6 godina. Ima 5. A ovo je najniža liga, uopće. Nama, ja moraš to da daš za taksu. Ajde! Jača, koja? Zađite ljudi, hodaj, zađite! A ne, zastaj!
Pa što, znao si kad treba da dođeš? Vrati, vrati, tako! Sile! Očko! Džaba, sad idi kuđe, ne bude više golova. Sad idi kuđe, ne bude više golova. Eko ti da ne cimaš, platiš ima. Pa šta traži onaj golman na golu, jedem? Šta traži onaj golman na golu? Ko? A je, ne znam, možda i nisu ništa, ko će dobiti. Gledaj, da. Pa sudija je slep. A sudija je slepac. Ovaj htjede dve izmene, no dobri jednu. Još 13 minuta. Vidite ovamo! Od Juka sam ti kajcu! Podvihnite Žeka. Malo prije odobi jednu izmjena čovjek cijelo dve. Pusti jednu i drugu prekinu da bi. I sad će ovaj džabar da naučio njega na sobi. Ovo je nemesno da dva nije. Što tebe zovu žaba? Jel?
što ga zovu Žabar. Ko? Kad je zovu? Žabar. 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 Ja. Zato što voli Italijani. Aha. Pa je, ja sam rekao bar Italijanke, pa je. Toči, ne! Nema ni faula. Da, nije dosudio se, da li je bio neko. Još jedna izmjena. Oni čuvaju rezultat, samo sviđa. Koga je zajebo? Kaže zajebo. Kako popodne kad dođem kući? Igraš ti, jel? Jel tvoja? Ovaj naš zolba nema da nikakvog posla da nas. Ne znam da li su šutnuli jednu. Svaka mu čast. Skupi, skupi! E, Gato! Šta tražiš tu, be? Šta ćemo? Pa ti si Žeka branio, treba bi ti da znaš gde će. Ta večera. Šiba može, ja bukam. Šta? Šiba može. Ajmo još, ajmo još, ajmo još, ajmo još. Ne znam čom reći. Šta si? Ja sam ja 9 banka, kad sam zašto učinio. Ajmo još, Žeka i Gina. A... Zavrne se svaki put. Veljko Spasenić, Žučki Runi. Kaže, ja ne znam, ja radu, ja ne znam. Znači, idemo, kaže. Daj Bože. Gde živa legenda kluba? Znam ti, Danić, šta si imao? Ne znam gde je ta fuga, Danić. Kao on je boljšo na slavu. Jeste, Spasi je Bog, to je dovoljno. Mi smo se sad povukli za našu prema mi ovakve su ti dječi sada primili. Dok se nam izađite bre! Šta je si naučio? Ko to tebe ne bira sa mene? Djevoj! Ovo je sudje me zloči. Gledaj ti Djokovića. Na šta je forte? Isto to, samo bez rekete. Evo ti ga prvi sudija, pa treniraj malo. Prvi do tebe. Brže! Spite ljub, izađi popa, izađi! Izađi mala, izađi mala. Izađite bre! Riđi krumen! Krumen će ti snimati. Šta? Nemam tebe, će krumen će ti snimati. Ne. Hoću ti reći nešto. Poslije ti me zove da kažem. Teljo! Osam
Dodaj ovamo. Mislim da je to ono kako. Ne, nego šta je snaga od čovjeka, bo? Ovo je polo sezoni, na domaći trenutno su igrali 7 ili 8 utakmica, samo su 3 gola. Jedinstvo. Samo su 3? Gola primjer. Na domaćem terenu. U svakim času. Dva od ove, kako se ve, Šumadije i jedan u Radiću iz Čagovica. Prve 3, 4, 0, 0. Ne mogu da primi, ne mogu da ne daju. Šuti, čim budeš u poziciji. O, gledaj ti štitli, bravo. Na ulicu pa se igraj! Pa, Tirke je tako počeo. Tirke je tako počeo, na ulicu. I ljubi me promo, i tu što kako udova vetar od vašeg smeha. Čuo sam bosci još. Smerca mrdne se, pa kažem što ti ovdje. Umeću da živim gore. Šta? Još 3,5 minuta. U stvari 2. Dam se više od tijena. A šutnuli smo dva put u aut kada je bio faul, ono povreda. Ne treba Ovo je žuto Mir Kartonović, ćemo pošeti. Ali dobro, ne treba ni njegov karton, tako da nema poče. Nije htio mene da zove. Sada je da šutno pravo okvir, ali jednu žabicu.
Znaš kada će da odvrani? Kad se majmuni počneš višati. Pa dobro, ali zezno to je brati žabu. Bravo, ugo si, ovo će onda na prvu stativu. Samo pogodok je gola, to je to što kaže. Odvrani svaka mu čast. Bravo, ugo, pa šta ti govorim, pravo ugo. E, sve će Đuki reći kako se vi ponašati. Pa još minuti, noće pa onda. Zadnji minut. Tako što najbolje i ti. Igraj, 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 igraj! Daj, pusti i mužeš koko. Ovo visoko. 3 minuta. 3 minuta. Pa što najbolje i on bi dao. Napredi, štiti! Najsređe. Imam razlog što to radim. Izađi, izađi! Izađi, malo. Dajde mi neku drugu pesmu koja ima reći izađi. Da promeni malo repertoar. Izađi! Evo ga, prvi šut. Evo i ovo će biti tako. Ovo je trubaj. Dvije šanse izađi. On ne primjaj više. Ja pošaljem i... Jeste, 3 minuta je pokazao. Računa još 2. Vidimo, tako, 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 tako. Bravo, bravo, bravo. O, juli, malo bas. Ajde! Napred, ej! Trčite! Budi da pozdrav, da prstaj na obstranju. Brzi kaže, ko je lepo vreme da uči s tobom? Ajde, vrati se! Ajde, leđa, leđa! Ono me čoveku... Sačuvaj! Bravo! Dodaj ti to nekom sve. Bravo! Bravo! Čuvaj to! Dobro je, dobro je! Nije, nije još, još minut tip. Pa drži li vas neko, idite. Na branku tamo. Jeste, još pola minuta, sad će. Tuni! Hoće da podam motor, da tako! A sad ne treba da unekad. Bravo, Zeko, majstere! Bravo, evo! Pa gdje mi se ovaj nas to? Vidimo se zemlje. Soko! Joso! Soko, ti još ti? Snimaj nas, da odjevaj mutak. Ja sam ugrad, ja sam ugrad. Mora, Marijanu će dođe. Večera su 8 kva, para na pacivanje, 12 sati žuta. Na peru pusti, ok?
Evo idem, čao da vidim samo. Evo, čao. Evo, čao. Srafu? Ajde, gdje pao. Ajde, gdje? Vičo! A ne moj da te gdje li pusti da? Onog su. Ajde, gdje posistivati. Ajde, gdje posistivati.